Mora da snimim za jučerašnju utakmicu. Znači, Partizan je pobedio Čukaričkog i tako je obezbedio to drugo mesto koje mnogo znači ili mnogo ne znači. Šta da kažem, jedna od najgorih, jedna od najtraumatičnijih utakmica koje sam ja gledao, ali opet moje udivljenje, moj poklon, na kolenima klečanje, šta god za našeg golmana. Nismo imali boljeg golmana u istoriji. Znači, ne pamtim, mislim, ne u istoriji sad, ajde preterujem, ali u zadnjih 20 godina ovaj golman je čudo. Znači, Partizanov golman je veliko čudo i svaka mu čast. Znači, njega i kad bi ostavio